Ćao svima, ovdje započinjemo današnji vlog, to jest novi vlog. Da, ovo će biti jednodnevni vlog, ispravio sam se i bolje sam izgovorio nego prošli put. Uglavnom, danas nećemo ništa specijalno raditi, sem što ću ja ići prvi put da se kuglam. Jesi ti kuglala nekad? Nisam, ni ja. Uglavnom, eto, zajedno idemo prvi put da se kuglam, idemo sa Marijinim bratom i njegovom devojkom. Moja dva brata i devojkom od jednog brata. Da, trebalo da idu tri brata, jedan ja, ali idu dva. Tako da to mogu da podnesem. Šalim se, naravno, uglavnom, šta ćemo raditi, ništa, ićemo, znate svi vjerojatno koji iz Novog Sada za Žabac, ja nisam znao za njega do pre 5 mjeseci, a šta još imamo da kažemo, pa ništa. I tako smrdećemo, možda snimamo i sutra ako nešto budemo radili. Da, ako danas ne budemo imali dovoljno materijala. Da, uglavnom, treba da vidite kako Marijina drži ruku, ću ja da preuzim. Hvala. Nema na čemu. Vidak mi je jako visok i onda mi je teško da držim kameru, pošto sam snima samo iz jednog ugla. Bukvalno svaki video nam je dvodnevni od dva i trodnevni, da. Uglavnom dva dana. Samo smo jedno snimili nedeljni vlog. Da. Koliko smo jadni, mogli bi da probamo da opet snimamo nedeljni. A problem je što ne radimo toliko puno stvari, onda da, kao... Da, zato nam je teško i da snimimo jednodnevni, jer mi smo ceo dan u kući nekako i to, kad negde odnemo na sat, dva, nije dovoljno da bi ono snimili. Da, morali bi biti negde onako pola dana da bi to bilo jako zanimljivo, tako da odlučili smo da vam snimimo današnji i sutrašnji dan, tako da se nadamo da ćete uživati. Ćao ljudi, danas je četvrtak, 12 je pola jedan, tako nešto. Mi nastavljamo vlog od pre par nedelju dana. Pa bili smo pre par dana na kuglanju, vidjeli ste kad smo sigrali u snijegu. Bukvalno smo ovaj vlog razvukli pa će biti ono. Uglavnom, nebitno, ne znam koliko će dugo trajati. Vidjeli ste to sa kugljanje, nismo puno snimili. Vidjeli ste ovo zajebavanje na snijegu. Taj dan smo skoro zaboravili da snimamo. To je trebao biti jednodnevni vlog i zaboravili smo da ga snimimo. I onda smo se snimili malo kad je snijeg padao taj dan. Pravili smo sneška. Tako da ćete i to sve vidjeti na početku. I sad je četvrtak. Da, idemo da Marina uradi nokte. U Square Vanilu stavit ću vam tu negde njihov Instagram i onda ćemo ići do Lidla i bukvalno će to biti to. I do DM-a. Stvarno. Pa ja smo rekli. Ja za ovo nisam znao, ali dobro, eto idemo i do DM-a, tako da uživajte u ovom danu sa nama. Inače, mi kad god treba negde da krenemo... Mi se posvađamo. Obavezno. I vodili smo jedan jako bitan razgovor sinoć. I dogovorili smo se da se nećemo više svađati, iako smo se to dogovorili već 3000 miliona puta. Zato što nam početak veze bio totalno bez svađa i onda je to odjednom počelo.
da su to bukvalno svakodnevne svađe oko sitnice. Juče se nismo posvađali. Nismo. Nećemo ni danas. I sad će nas neko pitati pa što ste zajedno svađate, pa eto. I tako da ne znam da li si vi s vašim momcima, muževima, nekim verenicima svađate. Zato što mi živimo zajedno. I mi smo jako brzo krenuli da živimo zajedno i mi smo se upoznavali dok živimo zajedno. Drugi se upoznaju ono tek posle 3 godine veze kad krenu da žive zajedno. Mi smo to uradili u prvih 2 meseca. Bukvalno. Mi smo se ono da kažem baš skroz upoznali posle nekih 6 meseci. Krenuli smo, idemo i upravo smo se sjetili jednom pre jedno godinu, da. Pa skoro. Tako, na, prošlo leto možda, je li bilo leto ili zim? Nebitno, uglavnom. Karta od Futoga do grada je 110 dinara po glavi. Znači to je izašlo 220 za mene i nju. Ja sam tom čoveku ostavio ja ne znam koliko para. On je njemu dao 400 i nije uzeo kusu. Što znači da je on ostavio 180 dinara bakšiša u autobus. I ti vi niste sveći koliko se ona naljutila na mene. Nije sada da sam se previše naljutila, ali mislim... Kažu meni, pa otkud ja znam, jer ako jesti su toga drugada, buš 400 dinara, mislim, nije razmišljao. Da, tako da smo htjeli da podelimo tu anegdotu sa vama. Sad smo došli kući, to jest malo prije, jeli smo. A ja sam bio u jednom salonu tamo da su žene, ja sam bio udavljen. Ste vi svjesni toga? Šalim se, zapravo što se tiče cijelog tog salona, mislim moja mama radi tu, ali radi sa još nekoliko žena i atmosfera je stvarno divna. Tako da ono, svima preporučujemo da posete Square Vanilu. Tako da ja ću sutra najverovatnije otići da uradim lash lift. S obzirom da se inače ne šminkam previše, sad ćete me opet svi prozivati da sam uvek našminkana. Ajde ja da držim, pošto vidim da ti teško. I ja ću da uradim lash lift, imala sam prije svilene trepavice, ali to mi se... Evo, sin, tako, jel mogu da snimim kako snimaš? Mogu? Molim te. Stoji na prstima. I svilene trepavice mi se uopće ne sviđaju jer su jako veštačke. Tako da jedva čekam da uradim lash lift. I ja sutra idem. I ću mi raditi Anđela. Devojka koja mi radi nokte. I ja sutra imam da uradim obrve, pošto mi su moje pastele jako gadne. I možda ja uradim trepavice. Ne znam šta da vam kažem na to. Šta bi još mogli da kažemo za ovaj današnji vlog, da je dan bio lep. Samo što je jako bilo lepo napolju, ali je bilo toliko hladno. Da... Zna se ko je u prvom planu. Zna se ko je u prvom planu, Marinković. Toliko je bilo hladno kad smo se vraćali. Smrzli smo se. Da, zaboravili smo da snimamo u Lidlu. Nismo ništa posebno kupili, ono što inače kupamo kafu, pahuljice i to, i tortilje. Sutra planiramo da mi kuvamo. Toliko jednostavno napraviti. To je kao da odete na gyros, jedete gyros. Samo što je ovo ali home naše made. Naše realno. I naše lepo. Inače, sad smo završili našu seriju, gledali smo Prison Break. Prison Break sam ja pogledao sam, izvini. I onda sam ga pogledao još jednom sa njom, to je najjača serija ikada ja napravljena. Ja nisam htjela da gledam, on me godinu dana nagovarao i kad smo pogledali, meni je to najbolja serija na svijetu i sad imamo šta da gledamo. I pišite nam neke dobre serije. Vidjeli smo, izvini, kao da gledamo neku seriju Billions, se zove Milijarde, ali kao, vidjet ćemo, nismo još ni krenuli, gledali se samo trailer. Tako ću vidjeti sa njom šta je, kako i to sve. Da, pišite nam samo da nije La Casa, Elite... La Casa, Elite, Lost, Riverdale... Bukvalno sve te serije klasične što su svi gledali. Lucifer. Da. To smo sve gledali, sve smo gledali, tako da nam pišite nešto što nije to. Tako je. Dan 2, ili ko zna koji dan, pošto smo ovo malo istumbali. Danas opet idemo u Square Vanilu da Marina radi... Trepavice, zato sam ovako na pola našminkana.
Lash Lift. I kao što možete vidjeti, tada! Ima kao Marina, kao, ne znam, neki dečko, nemam pojma. Da, uglavnom posjetite svi Instagram stranicu Kod Kuma, jer su darlovi duksevi, tako da... Jako su kvalitetni duksevi, jako su lijepi, nama se jako sviđaju i hvala Kumu na njima. Da, i dosta su prijatni, zato što smo mi birali šta i kako i bukvalno mi smo sve odlučili kako će biti. Jako je dobra stranica jer stvarno možete vi da odaberete boju, dezen, sve što želite bude na bukvalno tom duks. Tražite duks i kažete ne znam ko ću lika i seriju, oni će vam staviti lika i seriju, poslije će vam duks i vi ćete imati duks. A pored dukseva imate i majice i šešire da, i kape, šolje. Da. Tako da, eto možda. A mi sad idemo u skvera Venilu i vidjet ćemo da ćemo ići poslije, pošto još ništa nije za garanton. Tako da, stigli smo u salon, malo smo poranili, nema Marinine sve krve, moje majke, tako da smo usamljeni u salonu. Da, čekamo za pola sata, počnemo da radimo, inače je napokon toliko hladno i meni se toliko spava. Ovdje smo bili malo prvo u autu u kojem je toliko topli sad, tako da ja mislim da znate svi taj osjećaj kad napolju toliko hladno, auto je toliko toplo da bi samo spavali. Inače duksevi nam se jako sviđaju. Brutalni se, meni se jako sviđa što nisu oni debeli, nego što su onako tanji i idu uz telo, ja više god imam to. Tako da, čekamo termin. Upravo da si žena koja sprema salon zatvorila na terasu, što mi izašli da snimimo nešto i sad smo zatvorili. I niko nas apsolutno ne čuje. Evo je. Kao što ste vidjeli, Marina je započela taj tretman i uglavnom ja sada čekam Evo Marinkovića. Ja nešto drži na očima, nešto kao ono čep na oko. Šta ja pričam, nemam pojma. Uglavnom da, čudno mi je kad sam sam na kameri. A dobro, ona je tu. Ćeš ti reći nešto? Kako ti je osjećaj? Nije neprijatno, mislila sam da će biti mnogo neprijatnije. Malo se vrbi, ali nije ništa strašno. Jedva čekam da vidim konačni rezultat. Da, sad je stavljena ta neka, šta je to, kiselina, šta ja znam, i onda će da joj stavlja farbu, sam dobro zapamtio farbu. Neutralizator na farbu. Šta god bio neutralizator, tako da je to. Pa da neutrališ tu kiselinu. Šta god. Uglavnom... Snimaj me. Snimaš? Da. Onda idemo, kada ovo završimo, kod Videkovih roditelja malo, s obzirom da smo u gradu, a oni su... Oni su kod kuće, idemo njih da vidimo. Evo, završili smo sa trepavicama. Ja sam oduševljena. Osjećaj uopšte nije bio neprijatan, stvarno je bio prijatan tretman. Isto je radila Heidi u... Isto je radila u Square Vanili. I također mi je radila Anđela koja mi radi i nokte. Stvarno sam oduševljena, mogu misliti kako će izgledati kada maskaru stavim. Pa će biti jako klizav. Tako da, svi zapratite obavezno na Instagramu. Da ja da preuzim, ona ne zna da snima. Sad idemo kod mojih roditelja. Ne znam da sad na neku kafu, nemam pojma. Bukvalno neplanirano je bilo da idemo bilo gde. Jer smo valjda trebali kao odmah da odemo u kući, ali nismo zatekli moju majku u salonu. I onda kao idemo do nje. To je predložila njena snajka. Kao vole se nešto, što ja pričam. E, bili u fora sam pao da snimamo to na kameri. Aj kao padne. Aj ti padne, brate. Tako da eto. To je bilo to. Najavili su najhladniji dan valjda danas i stvarno je toliko hladno da ovo nije normalno. Bukvalno zaleđeno je. I onako kližemo se po putu sada. Niko se ne kliže. Mi smo došli iz grada, odnosno od Videkovih.
Naručili i Marina smo... me matletira. Naručili smo palačinke, bili, pojeli smo palačinke, odgledali seriju. Inače, bravo, baci Kajlu tako. Da vidite ovo. Izvinjavam se za duks. Ma daj, ajde. Gledajte ovo. Oh. Tada, inače, bušit ćemo tu rupe na zidu još malo. Što radiš? Ma nisi bitna, tebe je bitna. Vidite, uglavnom gledamo filmove sad preko televizor. Vidak tako sutra da... počinje da radi novi posao koji nije više od kuće. Ja Marina se slomilo srce, ja jedva čekam da krenem da radim. I Marina će naći posao uskoro, da me više ne prozivate. Neće naći posao, zato što ćemo biti milioneri uskoro, ali tako ljubove. Šta ćemo? Biti milioneri uskoro. Tako je. Vidite moje trepe. Imate giveaway na kanalu. Ovaj video će izaći dok bude bio drugi dan tipa giveaway, tako nešto. Da, na giveawayu prva nagrada su noktici, a druga nagrada je lash lift. Tako da, eto, to je bilo to što se tiče ovog vloga. Mi se nadamo da vam se svideo. Što? Baš smo slatki, da ja? Kažem još nešto. Da, ljudi, ja sam se inače ugojila 2 kile, 3 sigurno. I, pa daj mi ja pričam. I već vidim da mi se goji faca i ne osjećam se uopće reče lijepo. Osoba, e čekaj, aj priči, bilo šta, kaži ovca preskače ogradu, kaži to. Ovca preskače. Šta je ovo, šta je ti zubić, vidi ovo. Ovako izgleda, ovako. Bukvalno. Zato što ja tako držim sve vrijeme. Jedva čekam da vidim da dobije platu, da odem u DM. Da kupim maskicu za lice, pošto nisam jako dugo kupila. Da, uglavnom, eto, nije kupila masku, ugojila se, ja kažem da nije, neće da biti pare za DM. Ja ću se zaposliti sutra i to bi bilo to što se tiče ovog vloga. Mi se stvarno nadamo da ste uživali, malo je sad neprofesionalno ovo, ali dobro, neće nam zameriti. I to bi bilo to što se tiče ovog vloga. Bye bye. I želim svima da imate ovakvu osobu pored sebe i da ste svi ovako srećni kao nas dvoje. Da, iskreno, želim vam to svima. Vidimo se sad stvarno.